Ima li nade, Luka? Ćao. Kako ide, momak? A ne, kako? Tako da evo ovako nam kreće kampovanje, ja mislim da će to biti dobro, Luka. Šta ti kažeš? Neće da nam bude super na kampovanju? Pa neće, zašto se... Već smo nekako nasukali auto. Neće nam biti... A u nekoj smo ni dođi, nema nigde žive duše. Dobro. Pa ja ti kažem, slušaj mene. Bravo, majster, odglavio si nas. A malo, ide ti auto. Vidim. Čekaj, ajde upad. Stani. Ja ti kažem, slušaš mene. Ja sam ti ovdje glavni. Bravo, Luka. Gledaj kako smo kratili ovdje, gdje smo se nasukali. Morat ćemo da pomerimo auto, ne možemo ipak ovdje da držimo. Ajde upade. Kako me sinko iskopao pa me odglavio. Bravo, Luka. Biće ovo jedno super zanimljivo iskustvo i kampovanje. Samo prvo da pomerimo auto. Pa sigurno ćemo dobiti onu zlatni youtuberski. Misliš, a? Ajmo, mali. Da vidimo samo kako ćemo da se izborimo s ovim stvarima. Jedva sam ovo ubacio, čak sam udario i zub, dobro nisam polovio nešto. Ovo nam je jako bitno za večeras. Slušaj. Ali prljave su. Izgleda su ti višle. Sve se razbilo. Digni to. Samo da ne pogubimo pola stvari što smo poneli. A? Pazi sad, vidi ovo, mali. Jedna je navučena jedva. One more to go. Je tako kažu Englezi, a? Kao i uvek malo smo okasnili za kampovanje, valjda ćemo sve da stignemo u knap. Ja mislim da je nešto tipa 2 sata, 2 popodne, a već oko 4, pola 5 pada mrak. Tako da imamo nekih 2, ajde da kažem nepune 3 sata da organizujemo mesto, šator, vatru, da se zgrejemo, jelo. Biće zanimljivo. Ajde, Luka, jedan mali test. Silazak. Sad čekaj me i sad tu da ti dodam kolice. Da vidimo, Luka, šta kaže. I malo ću snimim ovdje okolo prirodu kako je lepo. A može? Da, snimio sam malo okolo. Opa, piši. Ja! Dobro. Prvi spust nam je bio uspješan. Ajmo sad da se probijamo dalje. Luka, vidiš, ovdje su išle neke životinje. Tako da je tu vjerovatno bezbedno za proći. Dođi, prati mene. Ajmo, Buda, da izvidimo prvo šta kaže. Da li mogu proći
sa kolicima. Ovdje nam je luka strmo. Mislim, hoćemo da siđemo, ali kad budemo trebali da se penjamo, idemo da istražimo onaj misteriozni tunel tamo. Oba. Oba. Sa ove strane, podboči malo tu ruke. Ajde. Čekaj, tako tu. Tu drži. Tako, tu podboči. Tako, bravo. Samo polako. Bravo. Bravo, majstore. Sad dolazimo na onaj nezgodni deo. Ovdje je jako visoko. Čekaj. Opa! Ode. Ali strmo ovdje je. Čekaj da nema vode, Luka. Trebalo bi da je dobro. Može, jesi spreman? Ne! Ne, Luka, ne. Bravo. Preživjeli smo. Uz minimalnu štetu. Ajmo. Bravo. Opa. Čekaj. Ajmo. Ribi smo se umorili. Opa. Ne. Luka. Po koji put nam padao šokoladice, čovječe. Drži tako da ispravimo. Drži. Mislite da sam tunao, čovječe, ja sam riknuo. Koji ti kamen, Luka? Da li se nalazi tamo sa druge strane, a? Što misliš, Luka, ima nešto strašno ovdje na kraju tunela? Nešto? Ne li da je ovo? Porasto mali, ne mogu više ni da ga prenkujem. Kapiro fori, dobar je. Ajde, Luka. Ovdje je hodao već. Ovdje je neko već bio. Sad ćemo da odlučimo, pošto ovdje baš čitav ovaj ovdje deo je baš podvodan, tako da sve ispod nas je voda, što i nije tako pametan plan da se tu širi šator, da se boravi. Da vidimo sa one strane gdje smo bili, ako možemo tamo negdje da stavimo šator. Ako ne, šta ćemo, onda ćemo ovdje. Moj pomagač, kako je on meni spretan. To, Luka, tamo da možemo ovdje šator da... Jako je drvo veće od mene i dalje mogu da ga vučem. Bravo. Ti si snagatore. Šator, ovo ću polako da otvorim šator i da ga uskočim i uvatim. Sad uvatiš. Zeca, ako nešto spujiće ovdje po mraku. Pa misliš će nam dođe zec. Da im zube, nasmij se. Samo da vidim, znači imam crne, imam plave. Ovako. Ja mislim da smo ukor napravili naopako šator. Zar ne treba ovaj ulaz da stoji malo ovako? Ha? Šta ti misliš? Ali možemo i ovako.
Može i tako, ajde. Ništa, čekaj da stavimo ovaj završni dio. Da nam ne upada snijeg. Bravo Luka, uspjeli smo. Treba snegu. Da, kiša neka, snijeg. Čekaj da imamo šta je ovdje, inače imamo i predsoblje. Samo da imamo kako se ovo širi. Da nam namestiš krevet, može? Da. Da budeš na suvom. Ovo ćemo ovdje u predsoblje. A, Kako ti se čini? A? lijepo. Jel ti se sviđa? Da. A evo, gledam si ben. Vidim kakav je Luka. A? Evo, gipa. Biće tu nama super. Iako kiša počinje sve jače. A i najavili su neku ledenu kišu. Ali Tako da- javili su da skačemo. Kako ćemo izaći, nemam pojma. Dobro, ajde imamo jorgan. Baš je dobro, mali, a? Da, je lakno. Koliko ti se sviđa ovo kampovanje od 1 do 100? Luka, sada vidimo šta smo poneli, šta smo zaboravili. Upaljač. Pa upaljač, ali dobro, ovo nam je, imamo tu onaj tak. Čekaj da imamo Luka, pošto smo ograničeni sa vodom. Ovo je kakava neka flaša. Da ih pržimo. Ovo nam je za supicu i imamo taman Luka još, šta znam, pola vode. Nemoj sad Luka da mi se razboliš. Vidi kako je Luka supa ova dobra. Stoji Bog te pita od kad zaledila si jadno. Evo ga Luka. Ajde uzmi ti kašikicom prvo probaj da vidimo da li je dobro. Nije mnogo vruće. Nije. On će malo da nas ugreje. Ovako smo se smrzali. Kao zečevi. Kao zečevi, ono, kad hodaju po hladnoći pa crknu, kad im je mnogo hladno pa im stane srce. Pa onda kad im stane srce odmah trče da jedu supu i ono. I onda se... I onda im bude toplo i onda budu živi. Da. Dobro. Luka, morat ćemo da snimamo tvojim telefonom, tatin je skroz prazan. Tako da, ako bude bilo malo razlike u kvalitetu videa, da znaju naši gledaoci. Tak slika imam. Svjetlo nam je malo loše, Luka, pa moramo da obratimo pažnju. Sad ću malo na iron, što bi ti rekao. Ovo već krenulo da pljuska, Luka, da je stigne. Treba mi... Viljuška. Viljuška. Evo ga. Ajde, gric. Ajde. Tasty. Neću da sačekam riblje štapiće, mada čekaj jedno da... Ti si rekao da maznem ja jedno na brzinu. Nego... Kao iz kiflice da smo izvadili. Da, tople, lepe. Ladno, boga mi. Nego nisam poneo hleba. Da. Imao sam neki plan da pravim sa nudlama, pa onda ajde uz nudle, ali... Ajde šta je tu jesmo bez hleba. Mako je lepše bez hleba, vidite. Da. Završili smo klopu, sve nam je to gotovo. Sad malo da raspremimo ovaj krš. Pa ćemo polako i u krpe. Umorili smo se. Ajde, krpe! Ćao! Već poprilično mrak, tako da to bi bilo to za danas. Pa se gledamo ujutro, da vidimo kako ćemo da prođemo noć. Preživjeli smo. Mada smo se smrzli noćas. Ja sam ustajao nešto par puta tokom noći. Ruke je bilo baš hladno. Kiša je padala cijelu noć.
Ali preživjeli smo, što bi se rekao. Tako da budim sad Luku pa polako ovo da pakujemo. Luka. Ajde ustaj mali. Ajde budi se Luka. Ajmo idemo polako. Ajmo polako. Da izvučeo. Samo digni uvati pravac samo. Ispravi, tako. Možeš, bravo, aj sad tako sve. Tako. Eto ga, majstore. Navodno smo sve spakovali, ja? Sad to treba isto ko juče da imamo ljutu borbu da bi izašli tamo. Ajde ovaj sitni što ovaj popakuj, samo da uzmeš, evo ti rukavice i ove testere. Luka, da vidimo šta kažem, kao juče, aj Bož pomozi. Jesi spreman? Da. Ajmo. Ćao kampovanje. I jedva smo se popakovali. Eto ga Luka, to nam je to. Brate moj, baci 5, uspješno kampovanje. Ćao, zdravo, doviđenja, evo isto drugarima. Ćao. Pa se vidimo sljedeći put.